Ćao svima. Evo, sad ćemo Dragane i ja da vam ispričamo kako je izgledao naš Open Day, koji je bio 26. 7. novembra 2016. Na kojem ja nisam prošla. Da, znači imate primjer i nekoga ko tada nije prošao, ali koji je kasnije prošao, tako da ne treba uopšte da se deprimirate ukoliko ne prođete, Izduga, jer Dragana je došla samo dva meseca posle mene. Da, ja sam bila 26. novembra i nisam tada prošla na testu iz engleskog. I onda sam dve nedelje posle toga otišla za Sarajevo na Open Day i prošla sam na tom istom testu engleskog koji sam imala taj dan. Tako da nije do testa iz engleskog. Nije do testa iz engleskog, da. Mislim da sve, oni više gledaju neke druge stvari. Pa da. Ja nekako imam utisak kada sam otišla još na CV drop na taj Open Day i dala CV, po reakciji regruterke ja sam bila u fazonu, to ja sam dobila posao. Uopšte nisam posle toga sumnjala nijednog trenutka zato što sam videla da je pozitivno odreagovala. E sad, ajde da počnemo iz početka. Šta je uopšte potrebno da biste konkurisali za posao stewardese? Da imate bar 21 godinu, da kada se izujete i popnete na prstiće, možete da dohvatite 212 cm, odnosno da vam vrhovi prstiju dotiču bar 212 cm. Samo da znate, je moguće i ako ste niske, pošto sam ja 160 cm visoka, ali sam dohvatila 212, tako da tako da nemojte se ograničavati ukoliko imate lopovske prste. Sigurno ili možete na neku lopovku da idete, thank you. Evo, stiže nam i hrana, mislim, mi smo ogladnele dok pričamo, dok se prisjećamo svog Open Day-a. Thank you so much. Tako da, što se tiče toga, thank you. Što se tiče toga, uopšte nemojte da se ograničavate. Takođe, težina isto ne postoji kao ograničenje. Pa dobro, mislim, ne. Mislim, normalno, da. Ne možete baš da budete nešto malo punije ili da kažem oversize. Ali bitno je da nekako normalno izgledate. Možete da naravno imate i do 10 kg više i sve to. Nije bitno da li ste visoke, da li ste niske, bitno je samo da vi ostavite utisak jedne normalne i jako prijatne osobe kada uđete u tu prostoriju i da izgledate prijateljski nastroj i da se smijete, ono, u suštini što... Osmeh je u principu najbitniji. Ukoliko uđete sa širokim osmehom i sa stavom, to je ono što je njima bitno. Zato što ste vi u avionu domaćin i kada ulaze putnici, vi ste ti koji ih dočekujete i ukoliko niste nasmejani ili ste pogrbljeni, to ne ostavlja dobar utisak. I koliko god ste vi kasnije trudili, to u stvari ja mislim da može dosta da utiče. Jeste, ali u suštini ja ću vam reći, ja sam samo dve nedelje posle, znači 26. novembra je bio u Beogradu i 10. decembra je bio u Sarajevu. Šiška. kako se zove. I ja sam otišla bukvalno dve nedelje potom u Sarajevo kod iste regruterke koja me naravno prepoznala i ja sam ušla i videla sam da je ista regruterka, jedna Filipinka, a druga regruterka je Francuskinja, iz Francuske, i ja sam rekla ok, ja ću ići kod nje jer će Filipinka normalno da me prepozna momentalno. Ja sam s njom pričala na prvom Open Day-u i ja sam ušla prva među svim ljudima tamo i Filipinka je ovako pokazala prstom i ovako me pozvala da dođem. Dođi. I ja sam došla i ona sad gleda moj CV, prepoznala me na keca i i tu su dozvoljene bele laži. I ona me je pitala kao, pa kao ti si iz Srbije? Ja rekao da. Pa dve nedelje smo imali konkurs. Ja kao, da, rekao, znam, rekao, pa bila sam zauzeta. A ona kaže, a samo da vam kažem, oni imaju apsolutnu evidenciju svakog vašeg konkursa na kojem ste vi bili. Ja sam rekao, pa znam, rekao, nisam mogla da stignem na taj konkurs. I ona kao, aha, i sve ovako gleda. Razumele smo se. Ali ja sam ovako samo kezila sve vrijeme i ona meni kao, pa si ti sad, rekao, pa da, došla sam u Sarajevo, bilo mi je usput. Usput ti je bilo, mislim, kako je u Sarajevo iz Beograda bude usput? Ali ja sam rekla, pa da, kaže ona kao, aha, pa dobro Dragana, dođi sutra. Tako da ja sam sve vrijeme dok sam lagala, bila nasmijena, tako da vidjet ćete to posle u poslu dok lažete neke putnike, to su taj bele laži, morate da se smijete, tako da možda... Bitno je da se ne primeti na licu strah, da se ne primeti ne samo pouzdanje. Trema, da, to je vrlo bitno da odete samouvereni jer u principu nemate šta da izgubite, to je samo jedan od poslova, a tih konkursa ima na svaka, ja mislim, dva meseca. Pa na svaka dva, tri meseca. Da, stvarno nije stani pani ili da je to nešto kao sad ste propustili priliku svog života. Uostalom, uvek gledajte na to, se sve dešava s razlogom. Eto, Dragana nije prošla sa mnom u Beogradu, a prošla je posle dve nedelje i evo sad smo obe
na isto mesto već 2 godine, tako da ne pravi to neku veliku razliku da će sad sve da vam se sruši zato što da. Niste prošli taj konkurs. Znam za devojke koje su godinama pokušavali. Ja sam imala sreću da sam iz prvog pokušaja uspela, a neko je uspela ja posle 4 godine. Ja mogu da navedem primer mog druga Stefana koji meni sve pomogao i oko konkursa i rekao mi šta sve treba za konkurs i uveo me u celu priču konkursa. I on je posle toga, znači evo ja skoro radim 2 godine, on je tek sad došao u Katar, on je sve vreme pokušavao i nijednog trenutka nije odustao. I zaista mislim da... Mislim da je 17 puta pokušavao, tako nešto, znači neka je brojka sigurna, nerealna. Zaista, ono, svaka mu čast na upornosti, jer onog trenutka i kad budete odbijeni, treba da znate da jednostavno nije do vas. Znači, da nemaju oni pravila i jednostavno je kako im se svidite na prvu loptu i to je to. Mislim da apsolutno postoje pravila po kojima oni vas biraju. Mislim da jedino što možete da ono, i znam da to ne možete pošto ja nisam bila, ali kad sam otišla u Sarajevo bilo mi toliko sve jedno, ono, bukvalno da li ću dobiti ili neću dobiti. I ono trenutka kad sam rekla je bit ću ono što ja jesam, bit ću nasmejana, zezat ću se. Ja sam čak sve vreme pričala tu sa jednom devojkom iz Japana koji su došli na konkurs Sarajevo. I mislim da sve vreme dok sam se ja zezala sa njom u međuvremenu i dok su to regruterke snimile da ja da s njom pričam i da sam prosto opuštena, mislim da je to jedan od razloga što sam ja prošla da. Na tom konkursu. Jer sigurno. Su one... To je u stvari ono što oni gledaju. Da. I zašto, recimo taj test iz engleskog kad smo mi bili u Beogradu, prvo kad smo došli, oni su nama odmah dali test iz engleskog. To je da. Bio prvi krug selekcije. I bilo nas je oko 150, recimo, kada smo došli na taj assessment day. Da, prvi dan je samo predaja CV-a. CV-a, da. To je samo open day i oni vam daju pozivnicu za assessment day ili ne. Da. Znači, to je vrlo jednostavno i to traje bukvalno 2 minuta. Ali kada dođete na taj assessment day, onda imate te krugove selekcije. Prvi krug je bio test iz engleskog i posle tog testa iz engleskog polovina ljudi je otpala. Ali to nije zato što ne zna engleski. A to nije zato što ne zna engleski, jer je nemoguće da polovina ljudi koji su se prijavili za posao stjordese ne zna engleski. A pri tom je engleski bio baš da, lak. Da, baš je basic. Znači, ne treba vam to, ne znam, nija da baratate nekim rečima. Čak i ukoliko imate test bio i one sa rečima koje nam nisu bile poznate. Da. Ali možete ali opet, da... na osnovu logike vidite šta vam fali u rečenici. Da li je to pridev, da li je to imenica, da li je to glagol, pa se nekako snađete. Tako da, ukoliko ne znate tačan prevod, možete logikom da dođete do rešenja. Mislim iskreno, ja ću iskreno staviti ruku na srce i reći, ja nisam znala toliko dobro engleski kada sam došla ovde. Znala sam da se sporazumem i da se snađem i da odgovorim na pitanja koje su mi postavile, ali mislim da nisam bila tečna u engleskom. Tako da želim da ohrabrim sve devojke koje znaju onako nekako solidno engleski, tipa da odgovore na pitanja i to, ali ga ne znaju tečno. Da svakako ne ustežu se zbog toga što misle da engleski treba bude tečan. Ne, meni se dosta engleski popravio ovde i mislim da će se tek još više popraviti i rečnik i znači što je normalno, svaki dan smo u kontaktu sa engleskim jezikom naravno, i to je normalno. Naravno, da. I ni sad ja ne pričam gramatički skroz tačno, naravno nekad se desi da pogrešim, to je sasvim normalno, pošto mi ne dolazimo sa područja gde je ono, engleski maternji jezik ili prvi ili drugi jezik u školama. Ili u poslovnom svetu u Beogradu, naravno širi se, ali nije toliko još uvek u Srbiji zastupljeno. Tako da bez obzira da li znali odlično ili ne, mislim da treba da pokušate svakako. E sad, posle tog testa iz engleskog, kad su oni napravile taj presek i pola ljudi je otišlo kući, onda su one nama dale pauzu za ručak. Tako nešto je bilo. Ne. Posle testa iz engleskog je bio reach test, da se dohvate tih 212. I tu su one pitale za mladeže ožiljke, tako da... Tetovaže, da. Vrlo je interesantno da za Qatar Airways nisu dozvoljene ni tetovaže koje se vide, ni koje se ne vide u uniformi. Tako da nikakve, apsolutno nikakve tetovaže nisu dozvoljene. Dalje, što se tiče ožiljaka, mogu da vas puste i sa ožiljcima, ukoliko su to ožiljci koje je moguće pokriti, koji nisu toliko primetni, koji vas ne naružuju. Jednostavno, to je bitno. Ok, imati ožiljak. Nije mi ožiljak, mislim, polomljenu arkadu. I čak sam je rekla onoj regruterki, ona je rekla, nemoj to čak ni da piše što je u obrvi, to se ne vidi. Tako da, tako neke stvari, definitivno, vidite sa njima šta treba da tamo prijavite, šta ne. Ukoliko imate baš neki beleg, prijavite.
prijavite to, zato što to ne znači da će vas oni odbiti zbog toga, ali je važno da znate, jer ukoliko se kasnije sazna, to može da bude mnogo veći problem nego da ste odmah rekli. Da, onda u tom slučaju možete čak da dođete ovde, da se pomučite i završite ceo trening i onda oni, ne znam, na tom groomingu, kako oni to zovu, vas ne puste i onda ili vas grounduju nekoliko meseci, pa radite na groundu. Na zemlji, u neke kancelarijske poslove, da. Da, i onda je to baš i gubljenje i vašeg vremena i njihovo. All food are served. Yes, yes, thank you. May I offer you with a fresh black pepper and salt? No, it's no, fine. It's fine. Enjoy your thank food, you. Mom, and if you need anything else, please let me know. Thank you. Ovo je bilo spontano. Da. Tako da, da, definitivno samo recite što jeste i... Jer stvarno se sve pre ili kasnije sazna, mislim da ne bi se sebi pravili dodatne troškove i probleme i zagorčavali sebi život i na kraju bili opet vraćeni kući, bar odmah znate na čemu ste. Mislim da je tu najbitnije da verujete u sebe i da budete toliko pozitivni, i, jer nije ovaj posao, mi sad kad gledamo konkurse, mislimo joj... Da mi je ovo, da sam znala ovo! Da ću pre astronaut postati nego stjuardesa, ali zaista nije tako, jer tek kad dođete ovde u kompaniju i kad vidite šta je posao i kad vidite s kim radite, pogotovo s nekim ljudima... Nije to ono iz filmova. Onda se pitate, jo, pa zašto je meni trebalo ovoliko da dobijem posao? A u suštini je, kad nešto stvarno želite, onda smo verovatno imamo i tremu, izgrčeni smo i to ljudi drugi vide i prepoznaju. I onda verovatno u tom trenutku niste opušteni i oni verovatno misle da vi folirate ili ne znam kako to objasnim, da. Stegnuti ste. Tako da... Svako će vas ceniti dokle god ste ono što jeste. Znači, najbolje je da dođete apsolutno opušteni, da shvatite to da ćete taj dan upoznati neke cool ljude, zaista, da ti ljudi možda neće biti iz naše zemlje, što je super, da ćete upoznati nekog drugog. Čuti nešto novo, saznati nešto možda, ako ne dobijete taj posao, ste upoznali nekoga ko će vam... Promeniti život, otvoriti neke vidike ili vam ponuditi drugi posao koji će vam više ležati. Ili... Ja sam Hristinu upoznala na Open Day-u i mi smo sad jedne od dobrih drugarica. Također sam upoznala jednu devojku iz Hrvatske, Ružicu, koja mi je ono, jedna isto od mnogo dragih prijatelja sada. I zaista upoznajete devojke koje su stvarno kvalitetne. Tako da treba na to da gledate. A intervju ili Open Day, to je kao svaki razgovor za posao. Negde će vas odbiti, negde će vas prihvatiti. Ja znam generalno, pošto sam ja i radila pre ovoga, kako je to dok dobijate posao i dok čekate da vam odgovore. I znam sa svojim prijateljima kako je njima. Tako da, nemojte da se obeshrabrite ako na prvom Open Day-u ne prođete, i čak i ako na drugom. Nije do vas. I više je to subjektivni osjećaj onog ko je regruter. I on, iskreno, one često i ne mogu da vide taj dan, taj jedan dan kakve smo mi. Generalno, mislim, mogu to da vide... To je neki njihov, samo prvi utisak ali... Da. Tek kad dođete i kad vidite kolike su različitosti, ovde vi vidite da ne postoje pravila, da ne postoji šablon koji se pravi. Ali mislim da je to i caka, da što više nas bude različito sa različitim temperamentima i da smo nekako svi, a da svi imamo to da možemo da prihvatamo jedni i druge. Da. I interesantno je da niko na tom Open Day-u nikome nije konkurencija. Da. Ukoliko se prijavi 100 ljudi i svih 100 im se dopadne, oni će svih 100 zaposliti. A može da se prijavi 5000 ljudi da im se niko ne dopadne i niko neće dobiti posao. Znači tu niko nikome nije konkurencija. Svako nastupa za sebe. Mislim da je jedan od bitnijih stvari na kojima sam ja generalno radila, pošto imala sam neki strah od njih. I onda kad god sam pričala i kad sam odgovarala na neka pitanja koje mi one postavljaju, ja sam gledala u zemlju ili sam tako bila nešto sramežljiva. Mislim da jednostavno kad vam one postave pitanje, nije bitan tu najbolji odgovor. Odgovor uopšte nije bitan. Može, znači odgovor ona tebe sad da pita, ne znam, o ovoj kašici, ti možeš da pričaš o ovom nožu. Ali je bitno kako ti odgovaraš o ovom nožu, da li ti opušteno pričaš o ovom nožu. Znači, bukvalno možeš da pričaš, počneš priču o kašici, a završiš priču o nožu, ali bitno je da o ovom nožu ispričaš priču na neki lijep način. Pa evo, ja recimo na finalnom intervjuu sam dobila pitanje, šta znaš o Bliskom istoku? Pazi sad pitanje, šta da, nemam pojma, jedva sam na karti našla, kamo i nešto drugo. I ja sad, kao prva asocijacija, kažem, pa znam da je mnogo vruće. I sad one tu počinju da se smeju. Mislim, morate da ubacite neku foru, nešto. Znači, prvo što vam padne na pamet, recite. Bitno je da ne bude,
jao, ili ne daj Bož da kažete ne znam. Znači, ne znam se ne prihvata kao ne, odgovor. Najgori odgovor jeste... To je najgori odgovor. Najbolji odgovor je, znači, da se dotaknete malo, očešete tu temu, ali pričate o temi u kojoj ste vi sigurni. Ja sam onda pričala kako znam da su to jedna od najbogatijih zemalja na svetu, kako tu veliki broj ljudi živi, različite nacionalnosti, kako je to prilika da se upoznaju druge kulture. Znači, ja sam o svemu pričala, osim o Bliskom istoku, jer o Bliskom istoku stvarno nisam znala šta bih mogla da kažem. I onda sam ja za to i onda je ona kao bila, aha, okej. Okej, snašla si se. U suštini je bitno da one ne vide da vi niste zapravo kompetentni. Kao. To je u stvari što je bitno i u poslu. Nećete u svakom trenutku znati da date odgovor, a putnici će vam svakojaka glupa pitanja postavljati. Tako da ukoliko stanete putniku kažete ne znam, on će reći kako je ostio, kako može da ne zna. A ukoliko se nekako snađete izokola i promenite temu. Promenite temu, kako ima odličan film trenutno na Oryxu i da imamo odličan magazin i završite temu tako što on može da čita novine ili da gleda film, a da ga briga što kasni na sledeći let za Bali. Da. To je bitno, mi se završim i onda posao. Tako da u principu to je bilo, da, onda posle tog Rich testa su oni opet napravili presek, što ne znači da ti svi ljudi nisu dohvatili 212 cm, nego opet po ko zna kom principu su oni tu odbili pola ljudi. Mi smo otišli na pauzu za ručak, vratili se, imali prezentaciju u Kataru, o poslu Fjordese. Mi smo zapravo u Sarajevu imali taj Rich test 212 i onda su potom nas pitali neka pitanja, neka glupa pitanja. To su nama rekli da će biti, ali to u Beogradu nije bilo. E, to je kod nas bilo. Tipa, stoje ovako pitanjica neka i ti izvučeš pitanje i to su jedna prosto glupa pitanja. Naprimjer, ima koji ti je omiljeni film, koju vrstu muzike slušaš? Kim bi izašla na večeru od poznatih. Ili tako nešto. Znači, to su pitanja tog tipa. Da imate vremensku mašinu, da li biste otišli u prošlost ili u budućnost? To je taj nivo nebuloznih pitanja. A to je bukvalno, znači, dođe ti putnik i pitate, pa znaš, ja imam 40 minuta na aerodromu, a ovaj let kasni već 2 sata, hoću ja stići na svoj avion. A kako da mu kažeš, ne znaš ni da li će taj let da kasni, da li je let otkazan, da li opet kreće na vreme, pa on definitivno propušta let, da li ima sledeći let, jer mislim, mi ne radimo na aerodromu, mi znamo samo o tom letu koji radimo, a Qatar Airways ima dnevno 500 letova, znači to je prosto nemoguće imati informacije šta se dešava s tim letom. A i zlatno pravilo ovde u našoj kompaniji, da ti putniku ne smeš da odgovoriš ne. Mislim, naravno, nešto i ne može da se ali bitan dogodi. Način na koji se ali, da kažeš, na primer, on traži sok od jagode, i ti kažeš, ne možeš da odgovoriš, mi nemamo sok od jagode, ali kažeš, prvo kažeš, mi imamo izvrsnu selekciju sokova od ananasa i ali nažalost jagodu nemamo sad raspoloženu, ali mogu bilo koji od ovih sokova. Znači, na taj način niste rekli nemam jagodu. Jer ako ne ponudite alternativu, njemu ostaje u glavi da on nema. Da. Ali ako kažete, nažalost, jagoda nije dostupna, ali imamo naranđu, jabuku, ananas, mango i paradajz. I on kad je dobio selekciju od 5 sokova, on sad već ima izbor. Onda on ne misli o kakva je ova kompanija, oni koja nema jagodu. Da. Ali u suštini, kad iznesete prvo neke stvari koje imate, onda je to, da kažem, prihvatljivo. Tako da isto i na ovom Open Day i Assessment Day, ponudite ono što imate. I to je to. Znači, tu, onda znate da ste uradili sve što je do vas, ostalo prepustite da neko drugi, kakav mu je dan, da li je ustala regruterka na levu ili desnu nogu, da li ste simpatični ili ne, znači to apsolutno nije bitno. Vi dajte najbolje od sebe, skroz opušteno, i to su ljudi od krvi i mesa. Nema potrebe da se bilo čega plašite. Gledajte da što više ličite na stewardesu, to sam ja dobila kao savjet. Ja sam bila u crno-beloj kombinaciji, zato što kada je crno-bela kombinacija, oni najbolje mogu da vas zamisle kako biste izgledali u uniformi. Potrudite se da napravite punđu i da punđa bude lepo zategnuta, nemojte dolaziti čupave sa labavom punđom. Ma, bitno je da taj dan budete uredne. Da, mislim, da budete uredne, da vide da vam je lepa šminka. Šminka ne mora da bude neka full, znači uopšte vam ne treba senka. Dakle, god imate maskaru, puder, rumenilo i ruž, vi ste završile posao. Mislim da je naša kompanija više poštuje kad dođete malo prirodniji. Da. Bitno je samo da istaknete usta, da na ustima imate neki crveni i rozi
ovaj, ruž, da osoba kada pričate s njom bude koncentrisana na vaš govor i na način na koji vi govorite. Prezentujete sebe. Nešto, da i pričate, ali generalno je bitno da budete uredni. Nokti da su uredni, da. To je vrlo važno, i da imate sat. Da, sat gledaju, sat je mnogo bitna stvar. Ja nisam imala sat, ja sam od drugarice pozajmila sat. Od druge drugarice sam pozajmila košulju. Treća mi je dala sako. Ja sam samo suknju, čak sam i cipele pozajmila, bile su mi male. Znači ja bukvalno ništa nisam imala za taj open day, ali sam ja otišla tip top skockana. Znači. Ja sam imala sve sređeno za taj open day, ali... Još te nisam planirala, ja sam otišla... No, we're recording something, so we will start eating, yes. Sorry. tako da, vrlo je važno da u stvari vi na najbolji način nađite, znači ne morate da nađete kao izgovor, ali ja sad nemam para to da kupim, ni ja tada nisam imala, ali sam pozajmila. Znači možete da iskombinujete da nađete nešto, zato se uzima crno i belo, to su one kao osnovne kombinacije koje sigurno neko ima. Koje su neutralne. Da. Koje su neutralne i koje, šta znam, nisu upadljive, nisu šljašteće i nekako je to business safe side. Da. Naravno, da nisu to neke štikletine ogromne. Ja iskreno nisam imala platformu. Belu košulju, ja sam imala plavu košulju. Nije da, nije košulju. Obavezna bela, nego to je onako, ako uzimate, neka to bude neka plava, ali čisto plava košulja, bez nekih šara ili nečega što će da upada u oči više nego vi. Vi treba sebe da predstavite i zato se trudite da sve ovo ostalo što može da odvuče pažnju, u stvari bude sklonjeno odatle. Bez nikakvog, napadnog da nakita ili... Izvini sad, mislim da je ipak tu važnije kako se ti predstaviš tamo, kako radiš u timu. Bitno je da ne upadaš drugima u reč kao što sam ja sa Kristine. Ali dobro, ovo je privatno. Vi se fokusirajte na biznis. Da ne upadaš drugima u reč, da saslušaš druge. Mislim da pogotovo u tim timskim, da kažem, igricama koje one imaju, da one vide da ti kada druga osoba priča, da je gledaš u oči, da rezonuješ sa onim što ona priča, da ne misliš samo na sebe, aha, i šta ću ja reći, ne, nego da saslušaš nju i da kažeš, da čak i pohvališ, ja, tvoja ideja je odlična, ali ja imam predlog ovaj, da li želite da ga prihvatite. Da se ti ponašaš jednostavno kao da je to tim, znači ne kažeš, ja imam najbolju ideju, ne imaš ti najbolju ideju, jer tu je još 10 ljudi sa tobom koji možda imaju bolju ideju od tebe, ali... Ne znaju ideje možda. Ne znaju ideje, prezentuju, nemaju, da kažem, hrabrosti da to izlože, misle da je to glupo i nemaju dovoljni nivo samopouzdanja. Bitno je da ispustuješ drugog čoveka u tom krugu, bitno je da ga saslušaš pažljivo i čak i da ga pohvališ. Čak i ako ti se ideja ne sviđa, ali to je njegova ideja. I onda je bitno tu da kažeš, oni će reći, okej, ova devojka poštuje ovu drugu devojku i ono, daje joj, ohrabruje, da kažem, bodrije, podržava je. Jer možda je ona rekla neku ideju samo da bi rekla, da ne bi ostala da ne bi čutala i tako dalje. Znači, bitno je tu ta ideja da ti poštuješ sagovornika i da ti slušaš pažljivo, jer nije bitno da ti kažeš što više, možeš ti mnogo malo da kažeš, možeš i ništa da ne kažeš, ali bitno je kako ti sa tim ljudima u tom krugu komuniciraš. Zato što ćete imati na letovima, radite sa toliko različitih nacionalnosti. Svako dolazi iz različitih porodica, različiti su im običaji i kulture. Ono što je nama sasvim okej da se mi dodirujemo i pipkamo za nekoga, to je izuzetno uvredljivo. Da. Znači morate da razumete da jednostavno sve što je vama okej ne znači da je drugome okej i da ono što vama nije okej možda je nekome sasvim okej. Tako da je u stvari to ono što oni traže. Da. I svi mi dolazimo s nekih drugačijih poslova. Mislim, ja sam radila posao koji nema veze s ovim. Koji uopšte nije ženstven i ništa. Pa sam se opet našla nekako u svemu ovome i taj dan sam se predstavila tako kao što sam se predstavila. U suštini mislim da smo svi mi to, da svi mi, samo zamislite da ste vi tu u tom krugu sa vašim drugaricama i da vam one pričaju neku dobru trash partiju i da vi pažljivo slušate i da treba da posle tog dečka prokomentarišete kakav slepac i u suštini to je najbitnije. A dobro, sladak je, ajde. A pola priče niste čuli. Da, te pojmo kome se radi. Pošto je to hiljaditi put da pričate na tu temu, ali bitno je da budete. Tako da, eto, nadamo se, evo, 25 minuta, već menjamo, rekli smo
pet ćemo završiti. Kristina me nagovorila na ovo i ja sve vreme pijem kafu i možda i ne gledam u kameru. Ovaj, moram da se izvinim svima. Dobro, ali to smo mi. Ja sam padobranac u ovome. Mi smo se ovako predstavili i rekruterka. Ovo smo mi i budite i vi sutra naročito ako aplicirate sutra, ako ne neki naredni put, bit će toga, ima toliko aviokompanija, nemojte se vezivati za jednu. Pokušavajte, možda će vam to pomoći i za neki drugi posao. I pratite Kristinu. I pratite mene, da. Ja ću vas izveštavati o narednim destinacijama koje imam da posetim. Sledeća destinacija mi je Kolombo, Šri Lanka. Da vidimo šta može na Šri Lanci da se uradi. Nisam ni videla koliki mi je layover, da li je dugačak ili kratak. Da, ali, ali nešto ćemo već organizovati. Pratite i želim vam mnogo sreće sutra. Kažem vam opet, iako ne budete stjordesa, svaki konkurs za posao će vam pomoći da na nekom od narednih konkursa budete zaista ono, totalno opušteni, jer svi konkursi za posao su manje više slični. Tako da, eto, želimo vam mnogo sreće. Javljite ako ste uspeli, a verujemo da hoćete uspeti, pre ili kasnije. Ja vam želim puno sreće, da se opustite i da pogledajte da u Sarajevo ima za dve nedelje konkursa. Da, pratite gde se odvijaju konkursi. Veliki poljubac i veliki pozdrav iz Dohe. Evo, mi smo naručili doručak, već se ohladio posle pola sata. Ja pijem moju kafu, tako da se ona nije ohladila. Tako da, vidimo se, čujemo se, pišite slobodno dole i predloge šta biste još želeli da saznate što se tiče posla stjordese. Ćao! Ćao!